I koliko godina ste vi ovako na ulicama, ne samo ulicama Novog Pazara, nego i šire, celom Srbijom? Pa dobro, ja sam upravo posao koji radim, ima najmanje 25 ili 6 godina. Mislim, stavljam tom svake godine. Mislim, znam je ceo grad, upravo to radim ostalo. I vi ovako procenjujete verovatno ko prođe, ko to može da kupi malo više, jer jednostavno poznajete do nekli psihologiju ljudi kada ste ovako non stop na ulici. Pa naravno da jeste, baš upravo većinom koji su stranci došli sad upravo možda pred Novu godinu ili šta ja znam, već to oni imaju više mnogo para i naravno da uzimaju mnogo više nego na odnosu recimo građana, ne da kažem građana Novog Pazara, nego svih oni koji idu trgom. U čemu je čar ovaj da je kesen tako ukusan? Da li je to nekako vatra, žar, šta već? To je najlepše nešto u životu. Mislim, ja bih preporučio svim građanima Novog Pazara da zaista jedu samo kesten. Ne samo kesten, ali upravo ipak je to jedna tradicionalna emocija, recimo uživanja tog, kako da kažem, tog kad prolaze, šta ja znam, zagrevaju ruke i šta je znam.